Poštovani gledaoci, dobroveče. Moj večerašnji gost bavi se politikom više od 30 godina. Upravo je okončao svoj dugogodišnji mandat, tokom kog je, možemo slobodno da kažemo, vodio grad Beograd. I sve to vreme, jedno je sigurno, nikoga nije ostavio ravnodušnim i to je tako. Moj večerašnji gost, gospodin Goran Vesić, sada samo da kažem, samo član predsjedništva Srpske narodne stranke. Srpske napredne stranke. Srpske napredne stranke. Mada je ona narodna. Pa narodna je. Narodna je, tako da niste mnogo pogrešili. I napredna i narodna. I da, Srpske napredne stranke, tako je. Tako je. Za sada... Lepo ste me najavili, 33 godine se tačno bavim politikom, ali imao sam jednu pauzu od 10 godina, od 2003. do 2013. Nije to baš bilo bez politike, ali nije bilo nekog aktivnog bavljanja politikom, tako da sam, eto, 23 je to, kako da kažem, aktivno, 10 godina možemo da kažemo, je bila neka hibernacija. I dobro, sad vi ste svakako trenutno građanima najpoznatiji kao zamenik, doskorašnji zamenik gradonačelnika Beograda, ali nekako de facto svi vas doživljavaju kao prvog čoveka grada. To je nešto što uvijek je svima, da kažem, malo bilo čudno. Ja znam mnogo ljudi koji, kada ih neko pita ko je gradonačelnik Beograda, oni su izgovarali vas. Moram da kažem, mnogo češće nego ime čoveka koji je realno bio gradonačelnik. Pa ja sam bio više prisutan u medijima zato što sam ja stalo na terenu i trudio sam se da rešavam probleme ljudi. Možda zato su ljudi više doživljali mene kao nekoga ko je tu prisutniji i to je stvar na kraju kraja ličnog osjećaja svakog čoveka. Ja inače ne mislim da funkcija vam daje snagu. Mislim da svako ko radi bilo kakav posao sebi sam određuje koliko će biti poznati, kakvu će snagu imati i da to vam funkcija ne garantuje da ćete biti značajni samo zato što obavljate nekakav posao. To je meni jednom Đinđić naučio. Ja sam bio šef njegovog kabineta, to je mislim bila 97. Sad nemojte me držati za reč, ali mislim da. Kad je Slobodan Milošević odlučio da postane predsednik Jugoslavije, tadašnje Savezne Republike Jugoslavije, umesto predsednika Srbije, ja sećam da sam tada došao kod njega, oštampao sam tu vest, tada nije bilo interneta, odnosno tek je počinjao internet, bilo je tek neki kafea. I onda sam tu donao, to sam skinuo sa neke agencije, donao sam i dok je to čitao, ja sam mu rekao, ali znate, meni je jedna stvar, ne znam šta će njemu ovo, on tamo nema nikakvih ovlašćenja, ima mnogo više ovlašćenja na mestu predsednika Srbije. A mnogo pogleda rekao, slušaj, da te pitam nešto, šta ti misliš, da je Sloba portir u Sivu? A koja bi najvažnija funkcija bila? Pa portir, čoveče. Na tome sami sebi dajete snagu, sami sebi dajete značaj i sami možete svaku funkciju da učinite snažno ili da bude beznačajna. Znači, to zavisi samo od vas. Na kraju pogledajte predsednika Vučića. Bez obzira koju funkciju obavljao, on je u svakom trenutku bio najznačajnija politička ličnost. Da li je to bila funkcija prvog predsednika vlade ili premijera ili predsednik države, jednostavno to nosite sa vama. I po tome se razlikuju veliki političari, odnosno oni koji zaista su političari koji se bave svojim poslom, od onih koji otaljavaju svoj posao. I dobro, ali sad u tom prethodnom periodu šta god je dobro urađeno u Beogradu, vas su, da kažem, hvalili. Kogod je imao neku zamerku, oni umeju da vas opsuju. Evo, pre neki dan su nešto su vas psovali na Twitteru, iako... Već u tom trenutku vi niste imali nikakvu funkciju u gradu. Koliko ste zadovoljni, da kažem, svojim mandatom, ja ću kažem, na čelu grada, onim što ste uradili, na šta ste najviše ponosni, a šta je ono što, eventualno, za čim žalite da ili niste uspeli iz nekog razloga ili niste stigli da uradite i, da kažem, ostavljeno je u amanet narodnoj gradskoj vlasti? Pa učestvovanje u vođenju lokalne samouprave je specifičan posao. Upravo ste to sami dobro rekli, zato što lokalna samouprava podrazumeva rešavanje 1000 problema svakog dana. I to su najčešće problemi koji ne dotiču najveći broj ljudi, već samo određen broj ljudi, ali vi jednostavno morate da ih rešavate, jer u suprotnom, jednostavno, zato ste postavljeni. Recimo, ja kada sam rešavao problem Vidovdanske ulice, one srušene zgrade, znate, mi smo pričali o svega, mislim, kažem svega, to su njihovi životi, za njih je to najvažnije, 8 porodica. I kada pogledate sa čitavu populaciju Beograda, to je zaista mali broj ljudi.
ali ne možete da ne rešavate takav problem, jer jednostavno ti životi tih osam porodica zavise od toga. Hoću da kažem, imate mnogo, mnogo različitih problema iz različitih oblasti i voditi grad ili učestvovati u vođenju grada znači da budete spremni da rešate probleme iz kulture, iz sporta, iz komunalnih usluga, iz javnog prevoza i da u svakom trenutku budete spremni da se nađete tamo gde se nalazi problem. Tako da je to zaista veoma naporno i potpuno je prirodno da onda ljudi vas hvale za ono što je dobro, a Boga mi kude vas i za ono što realno sa vama nema veze, ali jednostavno ljudi moraju nekoga da kude, odnosno moraju, ne moraju da nađu krivca u nekome. Tako da ja nikada nisam imao problem sa tim, trudio sam se da grad Beograd bude bolji i on je danas zaista bolje mesto nego 2013. godine za život. Neću da pričam samo o nekim osnovnim parametrima, kao što je prosečna zarada koja je bila početkom ove godine 803 evra, koja je bila 478 evra 2013. godine. Neću da pričam samo o nezaposlenosti koja je bila negde preko 8% ove godine, a 2013. godine je bila skoro 16%. Neću da pričam samo o broju radnih mesta. Mi smo, na dan kada sam ja završio svoj mandat u Skupštini grada, imali 748.000 radnih mesta u Beogradu. Znači, 748.000 ljudi je primalo plate, znači na račun, plaćalo im se zdravstveno i socijalno, nasuprot 532.000 koliko ih je radilo, izvinjam se, znači suprot 563.000 koliko ih je radilo 2013. godine. Znači imate, znači razlika je u skoro 220.000 radnih mesta, to je jedan grad. Vjerojatno bi bio drugi ili treći grad u Srbiji. Ne pričamo o građevinskim dozvolama, vi na svakom koraku vidite kranove. Vidite da se svake godine izdaje poslednjih 4 godine preko 1,5 milion kvadrata građevinske dozvole. Recimo 2013. godine izdate su građevinske dozvole za 322.000 kvadrata. A da ne pričamo o Beogradu na vodi, ne pričamo o spuštanju Beograda na reke, da ne pričamo o tome da danas u Beogradu ide preko 80.000 deca u vrtiće. Da je 2013. godine išlo 57, nešto malo više od 57.000 deca. To vam govori o tome koliko se grad promenio. I strateški se zaista promenio. Novi trgovi, nove ulice, nove fasade, preko 500 novih fasada, spuštanje grada na reke. Znači, sećate se vi koliko su nas kritikovali iz opozicije zato što ukidamo prugu oko Kalemegdana i što se ukida železnička stanica. Ja sam inače juče... Dan danas ljudi nešto... plaču za to. Pa da, a ja sam juče pisao... Te tamo smo se sastajali. Kao kada smo menjali kocku u Skadarli, pa onda jedan pisac koji je inače u opozicionoj stranci napisao da je to kocka po kojoj šetao Đura Jakšić, pritom ne znajući da je ta kocka postavljena 1967. godine. Po Bogunovićevom projektu kad je Branko Pešić to radio. Pre toga te kocke nije bilo, ali to vam je tako se dešava, znači kad želite da pravite od nečega priču, onda vam dolaze te priče. Ali hoću da kažem, ja sam juče pisao u Politici jedan tekst, ja pišem inače svakog petka kolumnu, u kome sam pisao ljudima o ranžirnoj stanici na Ušću. Znači, ljudi ne znaju, znači većina naših sugrađana ne zna da je pre 50 godina na mestu gde je sada nas bilo park Ušće, bila ogromna ranžirna stanica sa desetinama koloseka. I da smo imali prugu koja odvajala Zemun i Novi Beograd od reke, od Dunava. I da je to bilo samo pre pola veka. I da je tada prvi put doneta odluka da se ukloni pruga, pa je sagrađena, tada je železnička stanica centralna, sadašnja glavna, izgubila funkciju. Tada je doneta odluka da se gradi prokop. To je, od 71. godine u svim planovima urbanističkim Beograda stoji da se nova stanica gradi u prokop, od se stara stanica uklanja. Da se uklanja pruga koja inače, to je bila druga faza tog projekta koju se inače zbog ratova i nedostatka para nije dogodila se sada. Da je recimo ta pruga oko Kalemegdana postavljena 1938. godine uz veliko protivljenje javnosti. Da ste imali čitave tekste u novinama, uglednih arhitekata koji su govorili da će to odvojiti grad od reke, što je inače tačno. Ali to je bilo vreme kad su se pruge grad uz reke, jer je tako, to je tada tako bilo. Tako da smo mi suštinski sproveli tu drugu fazu tog velikog projekta, samo naravno 40 i nešto godina kasnije, kada su se stvorili uslovi za to. To znači kada radite neke stvari, to nije neka odluka koja sad nekome pala na pamet, već naprosto postoje... Ja mislim da svi znaju da prokop nije projekat... Tako, postoje decenijske... Postoje decenijske odluke da vi samo dođete u situaciju da obezbedite pare, da ih sprovedete. Kao kada pričamo o metrovu. Metro je prvi put pomenut u Beogradu 70. godine.
I u 70. godine se priča o metrovu. I nikad niko ništa nije uradio da metro počne da se gradi. Pričali su svi o metrovu. Niko nikad nije imao plan, niko nije imao plan generalne regulacije šinskih sistema, niko nije imao urbanističke planove, nikad niko nije dodao zakon o metrovu, pošto metro u našim zakonima nije postojao. Postojalo je samo jedno mesto u zakonu o železnici se pominjao metro. Metro nismo imali. Da biste gradili nešto, morate da imate u zakonu. Kako ćete durati protivpožarnu zaštitu? Jednostavno, to nije postao, zato je donet zakon o metro. Nikad niko nije radio brojanje saobraćaja, nikad niko nije uradio projekte za izvođenje i nikad, naravno, niko nije našao pare. E sad smo prvi put sve to uradili i počeli da gradimo metro. Inače, mislim da to najznačajniji infrastrukturni projekat u Srbiji u 21. veku. Evo, znači, iz redove opozicije i, da kažem, sledbenika i simpatizera opozicije, ništa od toga ne valja, jel? Znači, onaj sad Beograd na vodi je ružan, ono je neka, kako kažu, obrnuta pivska flaša zabodena u zemlju. Metro takođe ne valja, on će tamo da nam uništi vodoizvorišta. Trg Republike ne valja. Inače, kad smo kod vodoizvorišta, tadašnja ranžirna stanica sa Ušća je tada prebačena u Makiš. A 70. godine to takođe bilo vodoizvorište. Pa je neko pametan izračunao da to što se danas priča nema veze. Jednostavno, hoću da vam kažem, to su takve stvari, ja razumem da veliki projekti izazivaju velike kontroverse. Nije to samo kod nas. Bukvalno da kažem, ni jedan od tih projekta, evo, za Trg Republike kažu, nema zelenila, nema ni jedno drvo. Ja moram sam da kažem, bio sam na velikim trgovima u velikim gradovima i to nisu šume i parkovi. Tako, ja pravim razliku između trga i parka. Tako, i pritom imate 30 stabala više nego ranije. Ali svi veliki trgovi u svim velikim gradovima su trgovi. Trgovi su veliki prostori za masovne događaje, a parkovi su parkovi. I to je velika razlika. Ali to vam je tako. Ali ja kažem vam, ja razumem da svi veliki projekti izazivaju kontroverse. Nije to samo kod nas. Imate situaciju, pa kad je Eiffelova kula pravljena, pa imali ste demonstracije protiv Eiffelove kule. Pa imali ste čovek koji je vodio te demonstracije, koji je bio najveći protivnik Eiffelove kule, jednom kada je na kraju Eiffelova kula napravljena, jednom su ga novinari vidjeli kako ide u restoran. I onda su ga pitali, pa dobro, ali zašto idete u restoran kad ste vi protiv ove kule? On je rekao, idem u restoran zato što to je jedino mesto u Parizu sa koga se ne vidi Eiffelova kula. To je duhovito, to je tako. Pa ne znam da se sećate one zgrade u Londonu, Shadow of Glass, koja je pravljena, koja je sada simbol Londona. Pa komisija kraljevska za urbanizam je odbila da da saglasnost za tu zgradu. Ali je tadašnji gradonačelnik Londona razumeo da je to važno za razvoj grada i dao je saglasnost. Pa palata, evo, ne moramo da imamo po svetu, uzmite palatu Albanije. Imate tekstove u vremenu i politici tog vremena gde pišu da će zgrada da će potone knez Mihajlova zbog velike zgrade koje se gradi. Ljudi su prodavali stanove i bežali iz knez Mihajlove. Napravljena zgrada, tada najveća zgrada na Balkanu, mislim 13 spratova ima i to je tako. Pa imate priču kad je Beograđanka građena, i to je jako je to bilo vreme komunizma, pa nije baš se pisalo sve. Imate tekst u jednim novinama da piše Crna udovica. Šta će crna zgrada u belom gradu? Tako da, veliki projekti uvek izazivaju velike kontroverze. Ja to mogu da razumem. Ljudi se teško navikavaju na novo i tako dalje. Ono što ne mogu da razumem, to da se vodi hajka protiv projekata, kao da nama ti projekti nisu potrebni. Imate situaciju u kojoj imate ljudi koji kažu nama metro ne treba. Što znači nije tačno. Metro je najvažniji projekat beogradski, a boga mi republički, zato što će metro potpuno promeniti način saobraćaja u Beogradu. Mi kada budemo izgradili metro i kada budemo izgradili Beogradski čvor, koji se nije gradio, iako sada ima velike potrebe da se gradi zbog svih ovih novih kapaciteta pruge, mi ćemo tada imati situaciju da će dominantni podsistem javnog prevoza u Beogradu postati šinski podsistem. To znači, on je visoko kapacitetan, on se ne ukršta sa drugim sistemima i on je, kako da kažem, tu nema gužvi. Vi onda možda planirate kada ćete doći iz jednog dela grada u drugi deo grada. Ja sam danas kasnije na ovaj vaš intervju, ali da imamo metro ne bi kasnije. Jer tačno znate kad ide metro, kuda ide i tu kašnjenja nema. Pošto će inače od druga linije ići. Tako da, hoću da vam kažem, to je naprosto tako. Ja to razumem, ne razumem kada se... I razumem, naravno, da javnost treba u tome da učestvuje. I ne kažem da je svako rešenje najbolje, da je moguće uvek nešto i promeniti ako zaista neko ima argumente. Ali ne razumem da se napadaju projekti samo zato što smo ih mi uradili. I to je ono što ja stalno govorim. Kad se gradi metro, oni koji su mogli da grade metro, nije bilo zabranjeno da se gradi metro i pre Vučića.
nije niko udarao po turu ako gradite metro. A svi su obećavali. A što to nije tad? Pa zato što nisu mogli to da urade. A što Beograd nije spušten na reke? Ja vam to kažem. Nije bilo zabranjeno da Beograd spuste na reke. Ja se sećam još u vreme Slobodana Miloševića govorilo se o nekom, čini mi se da se zvalo Europolis ili tako nešto. Nije bilo zabranjeno da Beograd spusti na reke. Nije niko. Nije bilo zabranjeno da se gradi kanalizacija u Borči. Svi su obećali, a mi je sad gradimo. Nije bilo zabranjeno da se grade fabrike za preradu otpadnih voda. Ja sam skoro čitao jedan intervju, dao ga je akademik Ljuba Simović, ga je veoma pošten, koji jedno od stvari koje on meni zamerio, kaže, znate, on odlazi kao pobednik, a nije sagradio fabrike za preradu otpadnih voda. Ja bih to razumeo da su te fabrike postojale, pa da u vreme dok sam ja učestvovao u vođenju Beograda ne nisu radili. Ali svi oni koje on podržava nisu radili ništa da se sagrade te fabrike. Nijedan projekat nam nisu ostavili. Za razliku od tog vremena, mi danas od 5 fabrika za preradu otpadnih voda gradimo 3. Počeli da gradimo fabriku u Velikom Selu, gradimo fabriku u Ostružnici i gradimo fabriku u Obrenovcu. Ostalo da se završi, znači da se nađe izvođač, pa smo završili projektovanje fabrike u Batajnici i postoji još jedna peta fabrika u Grockoj. Znači, tačno je da nije problem rešen, ali je počeo sada da se rešava i bilo bi pošteno reći da se to radi. Jer nikada niko nije pokušao da ga reši. Ja zaista, ja ne kažem da su te primedbe zlonamerne, ali bih volio da o tome otvoreno i pričamo. Grad, Beograd ima velike probleme. A zašto to, zašto se vama i vašoj stranci toliko gledaju greške? Zašto ti isti ljudi koji, da kažem, sebe predstavljaju kao elitu Beograda? Zato što ono što Vučić uradi je merilo njihove nesposobnosti. Ja vam to kažem. To je njihov veliki problem. Zato što kada Vučić gradi metro, to je dokaz da oni nisu bili sposobni da grade metro. Kada gradimo kanalizaciju u Borči, to je dokaz da oni nisu bili sposobni da je grade. Da li je mogla ranije? Možda jeste, ja mislim da nije, zato što znam kroz šta smo sve prošli da bismo došli dotle. Ali možemo da pričamo o tome da li je mogla se gradi godinu dana ranije ili kasnije. I tu vrstu odgovornosti sam spreman da preuzmem. Ali mi je gradimo i ja sam počeo da je gradim. Za razliku od onih koji nisu nikad ništa uradili, koji čak ni ašov nisu zakopali. I to je stvarno neverovatno. Ja to nisam mogao da verujem. Imate Đilasovu stranku koju kad smo mi krenuli da gradimo, pa je to, pričamo o kanalizaciji u Borči. Tamo se gradi fabrika za preradu otpadnih voda. Pa jedan tender propao, zato što je umeđu vremenu su skočile cene. Pa Evropska investiciona banka ima procedure, pa se to čeka. I oni ljudi napišu saopštenje, znate, kasni se sa kanalizacijom. Tačno je. Ne zbog nas, već zbog Evropske investicione banke. Ali majstore, pa vi niste ni pokušali da gradite. Imali ste priliku. To je tako nemoralno da vi napadate nekog ko nešto radi, a pritom ste sami imali priliku da gradite to. Pa niste gradili to. I obećavali ste tu kanalizaciju. Ali rekli ste da i sami sebi možete nešto da zamerite. Šta je to za čim možda žalite što niste stigli ili iz nekog drugog razloga niste uspeli da uradite dok ste vodili grad? Pa meni je žao što nismo uspeli ranije sad je počeo se radi taj projekat semaforizacije, stvaranja tog adaptivnog sistema saobraćaja u Beogradu. To mi radimo sa jednom velikom nemačkom kompanijom i moglo je to možda i ranije da se uradi, jer to će bitno smanjiti gužve. Da prevedem na srpski, to znači da će to biti sinhronizacija zelenih talasa, koji će se onda snimaće se gustina saobraća i menjaće se tokom samog saobraća u zavisnosti od toga kakvu gustinu saobraća imate. Nećete imati unapred programirane zelene talase koji ne zavise od gužve. Vi možete i koji ne prate realno stanje na terenu. Tako da će to bitno ubrzati saobraćaj. To će, recimo, dati prednost tramvajima. Žao mi je, i to moram da kažem, što tender za trolejbuse nije uspeo. Nadam se da će oni koji su sada u Beogradu raspisati novi tender, imaju sve spremno da raspišu tender. Jer ja mislim da Beograd zaslužio, mi smo hteli da zamenimo tih 80 trolejbusa. Žao mi je što se javila se jedna firma, ali dala ponudu veću od ponuđene, pa nije mogla da bude prihvaćena. I mislim da... Neko pitate, meni trolejbus najgore prevozno sredstvo? Ja mislim da ne. Mislim, ja se o tome raspravljam često sa mojim nekim drugarima. Kad trola... A da, ali zato što pričamo o trolejbusu kakve mi imamo. Ja da vam kažem nešto. Prvo, svi gradovi na svetu koji imaju trolejbuse ne izbacuju trolejbuse. Inače, da znate za priču da je Beograd bio skoro izgubio trolejbuse. Da je Branko Pešić ekstremno mrzao trolejbuse. I 70. godina ostala samo jedna linija trolejbuse. Ali nije skinuta oprema, odnosno žice nikad nisu skinute, kontaktna mreža.
I onda se desilo i Beograd je bio na ivici da potpuno izbaci to. Imate tekstove o politici i borbi krajem 60. godine da doneta odluka, izbacio se trolejbus i tako dalje. A onda je početkom 80. godina Jugoslavija imala veliko potraživanje prema Sovjetskom savezu, koje Sovjetski savez nije mogao da plati. A onda je Sovjetski savez nudio ropu i davao je migove ondašnje koje smo mi imali i tako dalje. I onda su ponudili nam trolejbuse, pošto oni su pravili trolejbuse. A onda su ovi iz Saveznog izvršnog veća prihvatili trolejbuse i naterali Beograd da uzme trolejbuse, jer već ima kontaktnu mrežu, tako su se trolejbusi vratili u Beograd. Ali sada niko nije odustao od trolejbusa, nemate ni jedan grad, čak pošto postoji kod nas predrasuda da su trolejbusi samo sredstvo, prevozno sredstvo istočne Evrope, što nije tačno, imate u Hotini trolejbuse, imate u mnogim, imate u Salzburgu trolejbuse. Grade se ponovo mreže, tako da nije to prevaziđeno prevozno sredstvo, prvo to je ekološko sredstvo, što je važno, prevozno sredstvo. I drugo, mi smo u tom tenderu koji smo tražili da ti trolejbusi imaju 12 km autonomije. Oni su istovremeno i elektroautobusi i trolejbusi, što onda bitno menja stvar. Jer vi ne morate svuda da gradite kontaktnu mrežu, možete da spajate različite linije, jer ako imate 12 km autonomije, da vam ne treba mreža. Aha, može da spusti trolej. Tako, može da spusti nastaj. Kad podigne, podigne pantograf, on se puni, tako da to bitno menja stvar. Da. Tako da je meni žao zbog toga i žao mi je, to moram da kažem, što nisam uspio da se izborim sa grafitima. Jer ja zaista mislim da su grafiti veliko ruglo u Beogradu. Nisu, opet da budem iskren, nemate grafite samo u Beogradu, imate i u drugim gradovima, ali nigde nemate toliko grafita u centru grada. I zaista mislim da pritom neki izazivaju velike političke sukobe. Ajde, ostavimo samo te što izazivaju političke sukobe, njih još i najmanje, ali nije mesto grafita na novoj fasadi. Imate mesto gde zaista nije. Mi uradimo fasadu, platimo iz budžeta grada i onda dođe neko i naškraba grafit. To je jednostavno, ja taj mozak... Dobro, postoje neki grafiti, murali koji su sami po sebi umetnička... Postoje murali. Mi smo radili na tome da se odrede mesta za murale, gde bi grad čak i pomogao da se murali oslikuju. To jeste, kako da kažem, nešto što može da ulepša grad. Na kraju to je istočni Berlin. Berlin u istočnom delu Berlina jako dobro radio. Ali, s druge strane, to nije... Ja pričam o onim grafitima koji uništavaju grad. I to je nešto što se... Nadam da će se rešiti. Dobro. Dobro, to je što se tiče grada, da kažem, to neko poglavlje vašeg političkog života je sad iza nas. Vi ste podneli ostavku na mesto odbornika, dakle, to samim tim, to bi trebalo da znači da nećete raditi više u gradu. Šta ćemo sad, što kaže ovaj konstrakta? Gde se nastavlja vaša, da kažem, do sad 33-godišnja politička, Bože zdravlje, da, 33-godišnja politička karijera. Evo, opozicioni mediji su vas već maltene proglasili za novog ministra kulture, zato što vi stvarno jeste u poslednje vreme dosta, da kažem, na društvenim mrežama postavljali objava koje se tiču kulture, te spomenik Crnjanskom, te knjiga o Andriću, godišnjica Pekićeve smrti. Pa jeste, tako zato što meni kultura... I onda ste vi odmah proglašeni za novog ministra kulture. Meni je kultura uvek bila važna, samo što se sada, s obzirom nema tih više komunalnih aktivnosti, vi više videte aktivnosti iz kulture, zato što su oni, kako kažem, prisutnije. I u tom smislu je neko možda i pogrešno zaključio. I ja mogu da razumem da, mislim, ja potpuno razumem, bez obzira da su mediji opozicijani ili nisu opozicijani, ja potpuno razumem da... Ali su vas nekako opozicijani... Ja potpuno da razumem da svako, da je to interesantno medijima, da se oni time bavi. Ja nemam nikakav problem sa tim, to je posao medija, na kraju krajeva, zašto oni to ne bi radili. Nije to samo stizalo iz opozicijanih medija, nažalost, to je stizalo delom iz moje stranke, od nekih koji su očigledno zainteresovani da me vide ovdje ili onde, ali ono što mogu da vam kažem, ja ne znam da kakvu će stranka doneti odluku, da li će ja biti na nekoj javnoj funkciji ili ne, to zavisi pre svega od predsednika Vučića, koji je predlagač, a boga mi i od naše stranke koja treba da prvo odluči da li je zadovoljna mojim dosadašnjim radom ili ne, ali ono što je sigurno, što mogu sigurno da vam kažem, to je da ministar kulture neću biti. Zato što prvo postoji mnogo ljudi koji su mnogo pozvaniji u našoj stranci da to budu. Drugo, ja mislim da mi imamo odličnog ministra kulture, to je Maja Gojković, ona je jedan od naših najboljih ministara kulture koju smo imali, bar pričamo o višestranačkom sistemu. I zaista sam ponosan što je poznajem, ali imamo naravno i mnoge druge ljude u stranci koji to više zaslužuju. Tako da ministar kulture to sigurno neću biti. Da li ću biti na nekoj drugoj funkciji, to ne zavisi od mene. To zavisi od moje stranke. I sad vi u ovom trenutku
trenutku nemate nikakvu, da kažem, nikakvo saznanje, šta biste mogli ja da radite? Ja nema potrebe da imam bilo kakva saznanja. Mi smo videli da se izborna saga u Srbiji završila. Ne, ja razumem da kažem sad stranačku disciplinu pa ne, pa nije to disciplina, to je realnost. Videli ste da se ta izborna saga u Trnovcu završila, za kojom nije bilo nikakve potrebe. Da konačno ćemo imati u narednih nekoliko dana proglašenje konačnih rezultata. Kada Republička izborna komisija proglasi konačni rezultat, imate onaj rok za žalbu, verovatno se neće niko žaliti na konačne rezultate, ali mislite on 72 sata, sad nemojte me držati za reč, i tada će biti dodeljeni mandati poslanicima. Kada mandati budu dodeljeni, tada počinje da teče rok za konstituisanje Republičkog parlamenta. Kada se Republički parlament konstituiše, predsednik Republike će početi konsultacije i daće mandat. Ja se nadam, kao član predsedništva Srpske napredne stranke, će taj mandat dobiti neko ko je član Srpske napredne stranke. Zato što mi imamo 120 poslanika i mi kao stranka zaslužujemo da imamo mandatara. Kome će predsednik dati mandat, to je njegova odluka, daće onome koga bude imao najviše uverenja da može da vodi u ovim teškim vremenima vladu. To je na kraju krajeva njegovo pravo da donese takvu odluku. A onda ćemo, naravno, razgovarati o mogućim koalicijama, tako ćemo znati ko će sve s nama biti u koaliciji, mada mi imamo dovoljno poslanika da zajedno sa našim tradicionalnim saveznikom i partnerom, Savezom vojvođanskih Mađara, koji je inače išao na posebnu listu samo zato da bi dobili više kao manjinska lista, formiramo i sami vladu. Iskustvo koje govori, iskustvo o ponašanju naše stranke, uvek vam je govorilo o tome da smo mi državotvorna stranka, da smo se trudili da imamo što više stranaka koji su okupljeni oko sprovođenja državotvorne politike, tako da ćemo u tom smislu vratno razgovarati da li ćemo imati još neke partnere ili ne, što je u ovom trenutku ne mogu da vam kažem. Tada ćemo znati i koga će naša stranka delegirati na funkcije. Ono što ja mogu da vam kažem, ono što je meni zanimljivo, to je što ja zaista vidim i to je moj stav, ali zaista vidim da postoje pojedini ministri koji ništa ne znaju. Ne znaju da kažu ništa o sukobu Rusije i Ukrajine. Ne znaju da izađu u medije da kažu ništa, da brane porodicu predsjednika Vučića. Ne znaju da brane politiku koju vodi Vučić i vlada. Ali jedino što znaju, to je šta ću ja biti ili šta ja neću biti. Tako da očigledno u medijima postalo ključno pitanje da li ću, neko će biti mandatar, nego da li će Vesić biti u vladi ili neće biti. Znači, ne znaju čak ni koju će oni funkciju imati. Ne znaju ni to. Ali veoma pouzdano znaju, pošto su oni kako ga predstavljaju glasnogovornici, odnosno čitaju misli predsjednika Vučića, oni tačno znaju šta ću ja biti ili šta neću biti, tako da mi je zanimljiva ta priča i to zaista mogu da osetim kao strah od konkurencije, jer očigledno se neki od njih koji baš nešto puno ne rade, ako vas guraju na mesto ministra kulture, koje uz dužno poštovanje, da kažem, nije jedno od ključnih državnih ministarstava, možda žele na taj način da vas... Tada bi se videlo ko radi i ne radi. Ja se inače o svom angažovanju dogovaram sa predsednikom, tako je od kad sam došao u Srpsku naprednu stranku i tako će ostati. I svoje razgovore sa predsednikom koji su u četiri oka nikada ne objavljujem i nikada ne prenosim. To ostaje samo između mene i njega. I kažem vam, na njemu i na stranci da donesu odluku, to je njegovo potpuno pravo da kaže da nekog želi u timu ili da ne želi u svom timu. Ja ću to uvek tako svaku odluku poštovati. Ali kažem, zanimljivi su mi ti pojedini ministri koji ne znaju da se oglase ni oko čega, ali znaju šta Vučić misli o Vesiću. Tu su, neko kaže, vrlo ubeđeni. Da, ali da li postoji, da kažem, neka, ne mora da bude funkcija, ali oblast u kojoj vi mislite da biste mogli u narednom periodu da doprinesete državi, pomognete predsjedniku koji je, da kažem, ključna osoba koja vodi... Ja ću o tome razgovarati sa predsjednikom, kažem, ukoliko predsjednik smatra da... Kažem, ja sam moram da insistiram, pošto svi svi žele da znaju šta će sad radi Goran Vesić. Vaš posao je da... Da, i to samo, to je zanimljivo, to govori o tome koliko je to pitanje postalo važno. Ja o tome razgovaram sa predsjednikom, predsjednik je taj koji će mi saopštiti šta smatra da ta vlada treba da radi, da li on s mene uopšte vidi u svom timu ili ne, a onda ćemo razgovarati naravno i o tome šta bih ja tu mogao da radim. I znam što kažem, ministar kulture. Ja sam rekao, ja ministar kulture sigurno neću biti, imam odlično ministar kulture. Dobro. Ajde sad da kažem da je na malo ozbiljnije teme. Pre vas je u ovom studiju gošća bila Dijana Hrkalović, nekadašnja državna sekretarka. Ako sam vidio studiju, ja se uplašio neko se. Nije strašno, da. Ona je tu, da kažem, iznela neke
stvari koje je Srbija prvi put čula, to je neka njena verzija događaja, dosta se o tome već, to, ja mislim, dve nedelje se dosta o tome ovaj priča, piše i tako dalje. Ključna stvar u tome je, ona je iznela niz zaista velikih optužbi na račun svog nekadašnjeg šefa, tadašnjeg ministra unutrašnjih poslova Nebojše Stefanovića, on je njoj na to odgovorio u nekom monologu, obraćanju, i tu je svima, da kažem, upadljiva jedna stvar bila da on ni jednom jedinom rečju nije spomenuo slučaj prisluškivanja predsednika Vučića i članova njegove porodice. O svemu je imao mišljenje i stav, samo o tome nije rekao ni jednu jedinu reč. Kako vama izgleda cela ta, da kažem, to je dvoje najviše rangiranih ljudi u policiji su bili njih dvoje u, da kažem, nekom prethodnom periodu. Izneli su teške optužbe na račun jednog drugog, i, ali da kažem, meni je, moram da kažem, i svima najupadljivije to što Nebojša Stefanović ni jednu jedinu reč nije rekao o najtežoj optužbi koju je od svoje najbliže saradnice nekadašnje čuo na svoje reči. Pa upravo ste rekli ključnu stvar, afera prisluškivanja. Pošto je prisluškivanje, neovlašćeno prisluškivanje, krivično delo, a neovlašćeno prisluškivanje predsednika Republike je državni udar. Odnosno pokušaj državnog udara. I po meni, to sam vam kažem i kao član predsjedništva stranke i kao pravnik, to je nešto što to delo može jedino tako da se tretira. Ako vi prisluškujete neovlašćeno predsednika države, a pogotovo ako to prisluškujete, ako prisluškujete sa strane, onda vi ugrožavate njegovu bezbednost. Ako to činite iz državnih organa, vi pokušavate da uzedete državni udar. Ja ne znam kako bi se to drugačije moglo kvalifikovati nego tako. A to znači da svi koji su... Mi imamo tužilaštvo za organizovani kriminal koji čini se uopšte ne reaguje. Jedina njihova reakcija je bila to što je Dijana Hrkalović rekla. Ona je to rekla u jednoj medijskoj televizijskoj emisiji, to nije validan dokaz i tako dalje, pri čemu niko nije ni rekao da to treba da bude dokaz, to, da kažem, postoje ozbiljne indicije kada osoba koja je bila na tom mestu izjavi i tako nešto. Međutim, njihova poruka je da oni se uopšte neće time baviti. I samim tim to izgleda kao da neće dobiti nekakav pravosudni rasplet. Pa ja kao političar imam pravo da se mešam u rad tužilaštva. Vi znate da je tužilaštvo nezavisno. Smo mi na kraju menjali sad ustav. Sad nemate nijednu menjali funkciju. Pa ne, ali sam političar. Da smo menjali ustav da bi tužilaštvo bilo nezavisno. I zaista oni imaju po zakonu i po ustavu pravo da samostalno donose odluke. Ja ću vam sada kao pravnik reći, mislim da tužilaštvo treba, ako ništa drugo, da sasluša sve one akterove priče i da na kraju krajeva na osnovu toga donese odluku da li treba da pokrene postupke ili ne. Meni je neverovatno da imate priznanje dvoje ljudi koji ste sami rekli da su vodili policiju, koji da se desne se prisluškivanje dogodilo i da s druge strane sam nemate... Sam predsednik je rekao da se... Nemate, i predsednik koji je rekao da ima dokaze, su visoki policijski zvaničnici aktualni su to govorili. Tako je, imate izjavu ministra policije, odnosno unutrašnjih poslova, tako je, i da jednostavno zbog na to nema reakcije, jer po meni je to više nego dovoljno da se taj postupak pokrene. To vam kažem kao pravnik. Šta će tužilaštvo uraditi, ja to ne mogu da znam, niti imam pravo da to sugerišem. Ali vam kažem kao pravnik da meni je to je veoma čudno. S druge strane, imate izjavu Dijane Hrkalović koja je obavljala veoma značajne funkcije u Ministarstvu unutrašnjih poslova i koja je na kraju krajeva optužena za teška krivična dela. I tako da njena izjava nije izjava nekoga sa ulice koji nema nikakve veze sa tim, pa je sada nešto čuo ili saznao. Takva izjava bi morala da bude proverena, naravno provereno od strane tužilaštva, to vam kažem kao pravnik, jer ta izjava od osobe koja je mogla da ima, koja ne da je mogla, koja može da ima saznanje, očigledno ih ima, o nečemu što se dešavalo tada, a tiče se, kažem, pokušaja državnog udara. Tako da, zaista, ja očekujem da tužilaštvo jednostavno sve ove izjave uzme u obzir i da jednostavno proveri šta je od toga istina. Jer javnost Srbije zaslužuje da zna istinu. I mi kao država moramo da izađemo, da isteramo do kraja ovu aferu i svi koji su učestvovali u toj aferi, bez obzira kako se zovu, koju poziciju sada zauzimaju, koju su poziciju zauzimali, bez obzira ko su, treba da odgovaraju u skladu sa zakonom. I mislim da to time pokazujemo da smo pravna država. I nadam se da će to tako biti. Ali kako, evo da kažem sad, ne morate kao političar, kao... bivši i budući državni funkcioner da komentarišete ovaj izgleda da komentarišete ovaj poteze tužilaštva i pravosudnih organa, ali kako da kažem tu kao stranački kolega i verujem poznanik ako ništa drugo, tumačite tu činjenicu da Nebojša Stefanović ni jednu jedinu reč
nije rekao o prisluškivanju predsednika. Pa ja vam kažem, ne znam da li je, ne bih komentarao što on u svom izlaganju govorio. Ali ja mislim da on o tome treba da govori i tužilaštvo. I mislim da tužilaštvo treba da ga pita za to. I da treba da da odgovor svoj na to pitanje. Ja, a to vam kažem kao pravnik. Znači, da li on u javnosti izabrao da priča o tome, tu na kraju krajeva vaša odluka. Svako od nas odlučuje šta će da kaže u javnosti. Ali ako ste već optuženi za tako teško, jeste teško krivično delo, onda tužilaštvo to koji treba da pita. To je najteže krivično delo. Tako, to je onda tužilaštvo to koji treba da mu postavi pitanje. Ne ulazeći u to šta će na kraju tužilaštvo utvrditi, i ja to zaista niti znam, niti mogu da znam, ali zaista mislim da o tome treba da priča sa tužilaštvom. On sa tužilaštvom to treba da pita. Dokle ćemo mi moći da ne sedimo na njihovoj stolici uvek. I koje su, to da kažem svi, negde malo je nejasno, koje mi posledice možemo da trpimo ako na kraju odbijemo da sednemo na tu stolicu? Mi ćemo stolicu. Uvek sediti na stolici. Da li mi možemo da dobijemo sankcije od tog zapada ponovo kao što smo nekrije? Kažem, mi ćemo uvek sediti na svojoj stolici i nikada nećemo sediti na tuđoj stolici. Ali opet vam kažem, vodimo računa o interesu Srbije. Ovo nije naš rat, u njemu ne treba da učestvujemo. Nismo ga izazvali, nećemo ga mi odlučiti i mi nismo deo ovog rata i nećemo ni biti. Ali s druge strane, mi ćemo voditi uvek računa o interesima Srbije. A to je da nastavimo da gradimo puteve, gradi se trenutno 584 km puteva. Da li ćemo to moći da radimo? Moći ćemo, vodit ćemo računa o interesima Srbije i niko vama ne može da kaže šta će se desiti za 10 dana. Kao što niko ne može da vam kaže kako će izgledati zima ove godine, tako koliko će biti teška. To ne mogu da vam kažu ni u Nemačkoj, ni u Rusiji, ni u Ukrajini, ni u Francuskoj. Niko ne može da kaže šta će se dešavati ove zime. Nažalost je tako. E tako, niko ne zna šta će se dešavati, pod kakvim ćemo sve pritiscima biti u narednom periodu. Ali ono što građanke i građani treba da znaju, Vučić će uvek donositi odluku u interesu Srbije. Ne u interesu Rusije, ne u interesu Amerike, nego u interesu Srbije. Jer mi treba da preživimo i opstanemo i da sačuvamo naš narod. I kako da smo se tako malo ponašali u istoriji, onda bismo verovatno malo bolje prolazili u istoriji, bilo bi nas danas malo više nego koliko nas ima. I sada vodimo takvu politiku. Danas, znači, ne treba biti ni mali ni veliki Srbin, treba biti mudar Srbin. To je politika koju Vučić vodi. Sad rekli ste da često ste u komunikaciji sa predsjednikom Vučićem, nije tajna da ste jedan od njegovih najbližih saradnika, bili ste i zamenik šefa izbornog štaba njegov na aprilskim izborima. Da li razgovarate s njim o tim pritiscima, koliko su, da kažem, veliki ti pritisci, kako on to uopšte podnosi, kako donosi odluke, se konsultuje sa drugim ljudima. Pošto to ljudi ne znaju, prosto mi znamo da su veliki pritisci i onda imamo njega koji izađe i kaže nam nešto i saopšti. Šta se tu, da kažem, dešava između, kako izgledaju ti pritisci, to on verovatno jedini zna, ali ne znam koliko, da kažem, podeli sa vama svojim saradnicima i kakav je vaš utisak, o kakvim je tu pritiscima u stvari reč. Pa kažem, meni je Vučić prvo prijatelj, pre nego saradnik. Prvo mi se znamo od 90. godine. I evo, znamo se već 32 godine i 32 godine smo... I niste uvek bili politički istomišljenici. Ali smo i tada, nismo bili politički istomišljenici, mi smo sačuvali privatni odnos i taj odnos je uvek postojao i uspeli smo da ga sačuvamo i kao što vidite, taj odnos funkcioniše i dan danas. Ja mislim da sam jedan od ljudi koji dobro poznaju predsednika Vučića, jer ga znam iz vremena još dok je studirao i moram da vam kažem da oni koji misle da kod njega mogu nešto da postanu u pritiscima, ga ili ne poznaju dobro ili se varaju. Jer on je vrlo imun na pritiske i nije neko ko popušta pred pritiscima. Tako da pritisak sam po sebi na Vučića ne znači baš puno. Šta više moram kažem da ga motiviše više da se bori. Jer je takav čovek. Vi sećate se onog od pokušaja njegovog ubistva u Srebrenici. Sećate se koliko se je ponosno nosio tamo, iako je mu je glava bila u torbi. A s druge strane, Aleksandar je vrlo racionalan čovjek i on ima veliku odgovornost. Jer znate, koji god posao da radite, imate odgovornost. Ali biti predsednik države, znači da svaki vaš potez, svaka vaša odluka može da utiče, sami ste malo prekli, na generacije za nas, na decenije života, da li ćemo živjeti ovako ili onako, da li ćemo živjeti u miru ili ćemo živjeti u ratu.
I ta velika odgovornost podrazumeva da onda donosi odluke i u skladu sa tim. Jer te odluke se ne tiču samo njega. On je već u situaciji da, da se odluke utiču, svaka odluka koju donosi čak i prirodno utiče naravno na njegovu porodicu. Ali nije on student više da donosi odluku koja se tiče samo njega ili jadivi. Jednostavno, on je čovjek koji je izabrani predsjednik na dva puta na izborima Srbije. I on mora da vodi računa o tome da svaka odluka mora da bude u skladu sa interesima građanke i građana Srbije. I zato kažem, kada on govori da je zabrinut, ja to možda on neki put ne kaže tačan izraz, ali znam, on je zabrinut zbog odgovornosti koju ima. Zato što zna da njegove odluke utiču mogu da utiču na generacije za nas. Na njegovu decu, na decu njegove dece ili druge dece. I zato je on zabrinut. I prirodno je da budete zabrinuti. Ako ste odgovorni, onda ste zabrinuti. Znate, to je kao na izborima. Samo oni, ne postoji laki izbori. Laki izbori su uvek za gubitnike. Ako su oni izbori laki, vi izgubite te izbori, onda imate opravdanje. Izbori su svaki teški. Jer morate se boriti. E tako i u politici. Vučić zna da su teški dani pred nama i zato je zabrinut i zato govori o tim pritiscima. Da on može da iznese te pritiske, nemojte nikakvu sumnju da imate. Ne brine on zbog pritisaka. On brine zbog toga što svaka odluka koju bude donao, od toga će zavisiti život građana Srbije i naravno da kao odgovoran čovjek ne želi da donese pogrešnu odluku. A kad pitate me kako Vučić odlučuje, Vučić je čovjek koji donosi odluke, koji naravno, kao i svako od nas, ko vodi bilo šta, na kraju donese odluku, ali verujte mi, to je jedna od njegovih najboljih osobina. Ume da sasluša ljude. I želi da čuje druga mišljenja. Mnogo puta me je pozvao za mišljenje. Sa o mene zove različite ljude. Ja znam mnoge ljude iz stranke koje zove. Zato što želi da čuje i vaše mišljenje, i moje mišljenje, i mišljenje ovih ljudi možda ovde. I na osnovu toga donese odluku. Naravno da odluku mora da donese on, odnosno da je predloži, pa da je donesu nadležni organi. I da će on imati najveću odgovornost, da će ljudi reći, pa to je tvoja odluka. Da li je dobro, da li je loš. Ali ume da sasluša ljude i to je zaista i velika osobina političara i to je razlika među velikih političara i onih političara koji nisu uspješni zato što ume druge da sluša i da prihvati ono što je dobro. Ja moram da kažem da je ja sam bio malo iznenađen, ali ne i razočaran, naprotiv, bilo mi je nekako, da kažem, drago da čujem njegova konferencija za novinare sa nemačkim kancelarom Šolcom, on je bio prilično oštar, da kažem, u iznošenju srpskih stavova. Ja, to je njegov posao. Pravo da kažem, ne sjećam se da je neko nemačkom kancelaru, pred nemačkim kancelarom dao tako, da kažem, nisu bile osione, niti bilo kakve u tom smislu negativne izjave, ali su bile dosta oštre i kategorične kada je reč o Kosovu i Metohiji i našim interesima. Posao predsjednika Srbije da brani interese Srbije, pred svakim. I pred nemačkim kancelarom, i pred Bijelom von Kramon, i pred, ne znam, prijateljima, i pred neprijateljima, i pred onima koji nam misle dobro, i oni koji ne, jednostavno, to je njegov posao. I on svoj posao zaista dobro obavlja. Nije on tu da vodi nemačku politiku. Ali, s druge strane, odgovorni je i zna da nama treba Nemačka kao saradnik i kao prijatelj. Jer nemojte zaboraviti, to je ono što sam malo prema nisam rekao. Mi jesmo vojno neutralni, ali mi nismo politički neutralni. Mi smo na putu ka ulazku u Evropsku uniju. 68% svih investicija u Srbiju je došlo iz Evropske unije. 17,5 milijardi evra investicija. 3 milijarde evra bespovratne pomoći. Preko dve trećine naše spoljno-trgovinske razmjene sa zemljama Evropske unije. Znači, mi živimo kao deo tog jednog velikog sistema. I nemojte, i o to ono što govorimo, mi smo se dobro spremili za zimu. I imamo dovoljno i hrane, i mi ćemo, vidite, na osnovu toga što je predsjednik Vučić obezbedio dodatne kapacitete u Mađarskoj i energenata. Ali mi nismo izolovan ostrov. Meita, koja je fabrika u Obrenovcu, koja je kineska fabrika, radi za nemačku autoindustriju. Ako nemačka autoindustrija nema gde da proda automobile, pa nema poslovni za Meitu. Zato nemaju kome da prodaju rezervne delove. Hoću da kažem, ono deluje za sklapanje automobila. Hoću da kažem, mi smo deo jednog šireg sistema. Tako da problemi koji mogu da se dese u Evropi neminovno mogu da utiču na Srbiju. I bez naše volje. Kao sad sa Fiatom. Vi ne možete da utičete na to da li neko ima sada na globalnom tržištu prodaju ili nema prodaju. Svi su se uplašili, kriza je, manje se kupaju automobili. To je prirodno. Zašto bi neko kupio auto kad ne zna da će sutra da bude rata ili neće. Jednostavno, to je potpuno normalno. I nas će čekati veoma teško iskušenje. Pa to ste ovdje osvijetili, pošto ste vi vodeći grad, da kažem, na jednom
nešto nižem nivou u odnosu na celu državu, se suočavali sa istim problemima svake zime. Ova zima je specifična zbog rata u Ukrajini i što se tiče energenata i što se tiče hrane, i dosta ljudi, da kažem, strahuje da li će se naredne zime smrzavati, da li će imati šta da jedu i tako da je, prosto da li će biti energenata i hrane ili više stvarni, da li ćeš imati da ih, da li ćeš imati pare da ih kupiš, nego da li ćeš ih uopšte imati. Predsednik je sam rekao, i to ste mogli, zato i kupujemo skladište, doskladištimo gas pre nego što počne velika kriza. Jer taj gas koji dolazi iz Rusije ne dolazi direktno u Srbiju. On prolazi kroz neke zemlje Evropske unije, tako? Tako da vi ne možete da utičete na to da li će biti gas ili neće. Jer on treba da prođe kroz Bugarsku, pa delom i Rumuniju, tako? Ali Bugarsku pre svega. Prema tome, ne možete, znači postoje stvari na koje mi ne možemo da utičemo. Ali ono što možemo da utičemo, to smo i radili. Prvo smo proširili kapacitet Banatskog dvora. I vjerojatno su se tad smijali neki kad smo to radili. Sad se pokazalo, Boga mi, da je to tako i treba. Pa drugo, videli ste da je predsednik Vučić dogovorio sa Orbanom da zakupimo kapacitetu u Mađarskoj. To znači da sad kupujemo gas i skladištimo kako bismo imali rezerve za zimu. Da bismo što manje zavisili od mogućih poremećaja snabdevanja koji mogu da se desi. Tako da s te strane vidite sami da se predsednik za to priprema. Videli ste da je prošla jesen i pričao o zalihama pasulja i brašna i graška. Pa su mu se smejali. A sad videli ste kada je došao premijer Crne Gore, boga mi, ta hrana koju smo mi to skupljali ko baja patak ovako, boga mi, izgleda treba sad svima. Izgleda da smo bili pametniji od svih. Hoću da kažem, jednostavno, predsednik vodi odgovornu politiku i sigurno će nama biti bolje kad pričamo o osnovnim namirnicama i kad pričamo o energentima nego u drugim zemljama. Ali mi nismo izvelo na ostrovo. Drugo, videli ste da će biti povećanje penzije do 1. januara od 19,2%, povećanje minimalnog ličnog dohotka od 14%. To su sve stvari koje pokazuju da vodimo odgovornu politiku. Da će biti teško, hoće. Jer mi ćemo obezbediti i grašak, i pasulj, i ulje, i brašno, ali vi ne možete da utičete na cenu Milka čokolade. Da li će ona u Švajcarskoj biti skuplja ili neće biti skuplja? Jer mi smo deo jedinstvenog tržišta. To je nešto na što mi ne možemo da utičemo apsolutno na sve. Meni je jedan opozicioni političar, bili smo na duelu u jednoj televiziji, rekao, pa znate, a zašto Vučić broji grašak? On kaže, zašto ne broji grašak? Pa to mu je posao. Valjda mu je posao da obezbedi grašak, ne razumem pitanje. Šta treba da radi? Da stoji kao bivši predsednik, kao onaj štrumf Licko ispred ogledala i da se licka, šta ne razumem. Pa valjda mu je posao da broji grašak. I njemu, i ministrima, i svima. Tako da, ja mislim da mi vodimo odgovornu politiku. Opet vam kažem, mi ne možemo da predvidimo sve posledice. Jer ne zavisi sve samo od nas. Tako da, eto, tako vam je to u životu. Ja. Dobro, to je zima, a pre zime će biti jesen i mi sad imamo dosta ozbiljne najave da bi na jesen moglo da bude velikih problema na Kosovu i Metohiji, na severu Kosova. Preti se oduzimanjem imovine automobila Srbima. Predsednik je se obratio naciji i rekao da to sve liči na pokušaj neke nove oluje i suštinski proterivanja Srba sa severa Kosova. Poslao je takođe dosta direktnu poruku da Srbija to neće dozvoliti. Opet se, da kažem, to sve izgleda kao neko zveckanje oružjem, da li nama, da kažem, prete na jesen, to znači 30. septembra od 1. oktobra, da li nam prete nekakvi oružani sukobi na jugu Srbije, na severu Kosova i Metohije? Pa vi možete da vidite da privremene vlasti u Prištini pokušavali skoro iz ovu situaciju da dobiju ono što nisu mogli da dobiju na miran način. I vidite da oni misle da očigledno da u krizu svetu treba da iskoriste raspodelu neke novi bljesak i oluje i proteraju Srbe. Jer politika svih albanskih vlasti, privremenih vlasti na Kosovo i Metohiji, od 2000. godine, 1999. godine, vam je ista. Bez obzira da li bio Rugova, da li bio Tači, da li bio Haradinaj, da li bio Hoti, da li je sad Kurti. Oni se razlikuju međusobno i svađaju se. Ali imaju istu politiku, proterati Srbe. Znači, otežati im život, da nemaju mogućnost da rade, da nema perspektive za njihovu decu i da jednostavno taj način oteraju Srbe. Jer oni svi žele jedno, etnički čisto Kosovo i Metohiju. I to je jasno kao dan. I tu nema nikakve razlike među njima. Kurti je najradikalniji,
I on je najmanje pod uticajem međunarodne zajednice, ali niko na Kosovu i Metohiji nije bez uticaja, ne može da... ta samoproglašena država ne može podršku. Da opstane bez podrške međunarodne zajednice, jer ona ne može da opstane kao država drugačije. Znači, ta samoproglašena država. I ona je, jer ona za nas nije država, ali kažem samoproglačena, jer oni zaista, čak i Kurti je pod uticajem određenih krugova, duše više evropskih nego američkih, što je velika razlika odnosno njegove prethodnike, koji misle da ovu krizu treba iskoristiti da svoj neuspeli projekat stvaranja države koja se samo proglasila dokteraju do kraja. Jer kao što vidite, on nije uspeo. Vi znate kad je proglašena ta samoproglašena nezavisnost. Da li je Kosovo članica Ujedinjenih nacija? Nije. Da li u Interpolu? Nije. Da li u UNESCO? Nije. Da li imate sve više zemalja na svetu koje ne priznaju tu samoproglašenu nezavisnost? Imate. Znači, evo sad kukaju da nemaju viznu liberalizaciju. Znači, da, a neće da im daju viznu. Ja vam kažem, ja navijam za viznu liberalizaciju. Ja svaki put kad pričam sa našim prijateljima iz Evrope, ja kažem dajte Kosovo viznu liberalizaciju. Zašto im ne date? Pa oni su, vi kažete da su oni evropski građani. A znate zašto im ne daju? Pa zato što će 2/3 stanovništva da ode istog časa u Evropu. Zato će se isprazniti Kosovo i Metohija. Znači, vi tražite od nas da se sa njima dogovorimo, a vi ih nećete u svojoj zemlji. Znači, ne želite ih. I to je jedan razlog što ne dobijaju viznu liberalizaciju, zato što znaju da će otići da rade, s obzirom da na Kosovu i Metohiji nema posla. I to je nešto što me prati albansko stanovništvo kao i srpsko. Ja inače mislim, i to na kraju o tome govorio predsednik Vučić, da rešenje za odnos Srba i Albanaca ne može se nametnuti sa strane. Da treba da ostave Srbi i Albanci da se sami dogovorimo. Pa kako da se sa Kurtijom? Pa moramo da se dogovorimo sa Albancima zato što smo mi susedi. Zato što mi živimo na istoj teritoriji. Zato što bez našeg istorijskog dogovora nema mira na Balkanu. Ako su mogli Francuzi i Nemci da se dogovore, mogu i Srbi i Albanci. Mi nemamo problem da se dogovorimo sa Albancima. Videli ste da radimo najnormalnije... Očigledno oni imaju problem da uopšte pregovaraju sa nama. U otvorenom Balkanu radimo najnormalnije sa Albanijom. I vrlo smo harmonični. Znači, mi nemamo problem da razgovaramo sa Albancima. Ovdje imamo problem sa samoproglašenim, sa privremenim institucijama u Prištini koji ne žele dogovor. Jer potpuno bilo prirodno da oni da sednu sa nama i da se dogovore i da se mi konačno napravimo konačni dogovor, jer nametnuta rešenja nisu trajna. To imate primjer Bosne i Hercegovine. Ne može da zaživi kao država kad je potpisan Dejton. Sećate se, sredinom 90. godina prošlog veka. Evo, prođe dve i po decenije, prođe četvrtina veka, ta zemlja još uvijek ne može da funkcioniš. Zato što rešenje moramo da nađemo sami. I ono na čemu Vučić insistira. Da li ste se videli da je Vučić odbio jedan razgovor? Nije. A da li mu je prijatno da sedi sa Tačijem, sa Haradinajem? Pa naravno da mu nije prijatno. Ne bi mi malo bilo prijatno. Ali on je, opet vam kažemo, to kad pričamo o neodgovornosti, on je izabrao, birao da bude predsednik Republike. Kandidovao se. A kad su ga građani izabrali, on onda mora da sedi sa svakim. Zato što, ako je to interes u građana Srbije. I on to radi. On to čovjek radi. Ide, razgovara, nudi pregovore. Znači, nudi da se razgovara. S druge strane, imate stalno odbijanje. Čak odbijaju da sprovedu ono što je dogovoreno. To je briselski sporazum. Što je minimuma koje treba da dobije srpska opština na Kosovo i Metohiji. To neće da sprovedu. I onda neko mi kaže da je nemoguće natrati samoproglašene institucije privremene u Prištini da priznaju briselski sporazum. Naravno da nije. Nego neko ne želi da se to desi. Ali evo da kažem, do tog 30. septembra ostalo manje od 3 meseca. Teško da ćemo mi tu atmosferu za pregovore poboljšati do tad. Šta ako oni krenu da rade to što neka su se ne najavili? Neka se ne igraju sa strpljenjem Srbije. Srbija nije isto što je bila 2000. godine ili 99. godine. Srbija nije zemlja koja traži bilo kakve sukobe, ali čuli ste šta je rekao predsednik, neće biti ni bljeska, ni oluje. Dobro. Evo da kažem, za kraj, dosta smo teških tema potegli, za kraj malo ležernije. Sićve TV i dalje radi. Da, na Twitteru ste dosta aktivni, TikTok i tako dalje. Vaša pojedine vaše objave, poput onog čuvenog, ja sad ne mogu setim šta, ali znam sa rukama i ovog što sam ja da kažem na samom početku rekao, i to je tako, i vi ste nekoliko puta rekli i to je tako, bukvalno su postali internet mimovi u Srbiji, koje koriste i vaši politički protivnici. Da, to sam primetio da me citiraju, da kažu. Vi svima njima uredno odgovarate, nekima poklonite i Vesićevu pokretnu kancelariju koja je sad dobila i ovo, da kažem,
toj izdanje kao igračke, poklonite knjigu koju ste napisali. Generalno čini se da ste stekli neku vrstu simpatija čak i svojih političkih protivnika. E sad, dokle nameravate, da kažem, to da radite i šta je, da kažem, neki cilj? Pa dok kažem, nedavno u jednim novinama, tajkunskim novinama, izašao tekst u me kaže neobičajena aktivnost Gorana Vesića na društvenim mrežama. Ovako izgleda kao ono iz vremena socijalizma. Yeah. Znači, na to sam napisao samo jedan komentar. Stvarno mi je nevjerojatno nekim novinarima i nekim medijima je neobičajeno kad radite, običajeno kad ne radite. To će li znači da ne radite ništa, to je bilo uobičajeno. A pošto nešto radite, to je neobičajeno. Ja nisam sam odlučio da idem na društvene mreže, zato što je jednostavno ja se bavim javnim poslom. I dok se bavim javnim poslom, ja imam potrebu da komuniciram sa ljudima. Ako želite da komunicirate sa ljudima, morate da budete tamo gde su ljudi prisutni. Znači, danas vi ste novinar, urednik, ugledan. Vi znate da danas izveštavanje, odnosno rada u medijima, nije isti kao pre 10 godina. Pre 10 godina niko od vas nije razmišljao o internetu, o internet izdanju, o televiziji, odnosno o video sadržaju koji prati svaku novinu. Jednostavno, i vi se kao mediji prilagođavate životu jer odgovarate na ono što traže čitaoci. Danas je drugačije praviti novinu nego pre 10 godina. Zato što danas svaku vest dobijete u istom trenutku. Više u novinama više treba da objašnjavate. I malo toga imate kao neku ekskluzivu koju jedno ako je to neka čisto vaša priča, pa niko je nema, da je možete da objavite samo vi. Jer jednostavno, danas sve što se desi, sada se desi nešto u Kini, mi ćemo svi saznati za ceo svet, za nekoliko minuta. U realnom vremenu. Tako, i u realnom vremenu. Danas je to sve potpuno drugačije. To znači da se ja, ako se bavim javnim poslom, prilagođavam tome kako funkcioniše društvo. A sve više ljudi na društvenim mrežama. I onda moram da budem prisutan na društvenim mrežama. To isto kao kad su političari među dva rata svetska išli na pijace i na vašare. A što su išli na pijace? Pa zašto su tamo bili ljudi? Naravno, da prirodno dodo tamo gde su ljudi da priči sa njima. Zašto su išli? Zašto je Milan Stojedinović? Zašto je Nikola Pašić pre njega? Pa zašto su išli na vašare? Pa zato što je tamo skupljio narod. Pa bolje da odu pa da pričaju tamo s ljudima gde su ljudi, nego da idu od kuće do kuće da pričaju sa svakim pojedinačno. Tako vam je danas sa društvenim mrežama. I društvene mreže su mesto gde se ljudi okupljaju. Znate, ja sam skoro gledao jedno istraživanje koje mi je bilo vrlo zanimljivo. 90, verovali ne, skoro 92% ljudi u Srbiji, starosti do 30 godina, nikada nije upalilo televizor. Možda su gledali televizor u kafiću, neku utakmicu i to. Nemaju televizor. Čitali novine. Sve što im treba je na njihovom tabletu, laptopu, na smart telefonima. Znači, oni nemaju osjećaj da vi, svećate se vi kad smo mi nekad gledali, čekali crtani film od 7:15 ili čekali seriju. Oni nemaju osjećaj da ništa možda čekate. Jednostavno, tu je Netflix, tu je, ne znam, YouTube. Znači, sve istog časa morate da dobijete. To znači da vi sa tim ljudima ne možete da komunicirate na klasičan način. E sad, svaka društvena mreža ima svoju publiku. Facebook ima sve stariju publiku, dok je TikTok za najmlađe, ali ne samo za maloletne, kao što se misli. U Srbiji, već boga mi, za već preko trećina korisnika Facebooka je starija od 18 godina. Zatim, Instagram je drugačiji, Reels je drugačiji. Ja zaista se trudim da svoje obraćanje prilagodim tim ljudima. Najuspešniji je spolu na TikToku. Zato što se desilo da sam jedan od prvih političara koji je došao na TikTok i zato što se desilo da sam shvatio da moram... Ima još neki naš? Ima političara, ali ja sam bio jedan od prvih. I zato što se desilo to, da shvatio sam da moram da se prilagodim jeziku tih ljudi, odnosno da ako želim da komuniciram sa njima, moram da pričam jezikom koji oni razumeju. Tako da ja koristim trendove na TikToku, ali ne svake, ne mogu baš svake, ne mogu da skočim ili nešto da uradim. Nije baš sve meni primereno, ni godinama, a ni onome što radim. Ali možete vidjeti da ja kroz te trendove šaljem političke poruke. I da to je jedno što je moj posao, da pošaljem političke poruke. Ja sam srećan što sam jedan od prvih političara koji uspeo da dođe do mladih ljudi koji su inače suštinski apolitični, a koji će jednog dana da vode ovu zemlju. Ti što su danas mladi ljudi, ti koji imaju 18, 17, 16 godina, pa oni će za 15, 20 godina da budu ministri, direktori, pa ko će da vode u zemlju? Pa oni valjda treba da je vode. Znači, treba da ih zainteresuju na pravi način za politiku. I to je nešto što i zbog toga se ti bavim društvenim mrežama. E sada, i između ostalog pišem udžbenik trenutno,
pišem udžbenik za kako se koriste društvene mreže u političkim kampanjama. I to će biti jedan od prvih udžbenika u Evropi. Nemate tako puno udžbenika. Sve ovo novo i za Nemačku, ne samo za Srbiju. I nadam se da će taj udžbenik biti zanimljiv i da prevodimo ga na engleski. Tako da se nadam da ću brzo promovisati svoj udžbenik i da ću na primjerima i svoje kampanje pokazati šta sam sve radio. E sad ovo, ova moja igračka, da. Ona pokazuje kakav je brend postala pokretna igračka. Zato što pokretna kancelarija. Ja sam pokretnu kancelariju napravio da bih mogao da dođem u svaki deo Beograda. I ona se pokazala veoma uspešno. Jer šta je bio moj posao kao lokalnog političara? Da odem u neko selo, odem u neke stubline, da odem u Lazarevac, da odem u Stepojevac, da odem u, ne znam, u bilo koje drugo selo i da razgovaram sa ljudima i da tu na licu mesta rešavam probleme koje mogu da rešim. Više vremena ste vjerovatno proveli od kad ona postoji u njoj. Ta pokretna kancelarija je poslala brend za rešavanje problema. Ja nisam ništa drugo radio od onoga što radi Vučić. Videli ste da Vučić sedi po 4-5 sati i priča sa ljudima. Šta samo mislite da on, kao to kažem, da on ne bi, zašto bi on pričao sa ljudima ako ne misle da je to važno? Ako je to važno jednom predsedniku države, a što to ne bi bilo važno jednom lokalnom političaru? Znate, ja kad sam gledao Vučića koji je razgovarao s ovim ljudima koji se plašili iskopavanja litijuma, znate šta je meni zasmetalo najviše u tom razgovoru? Svo vreme sam o tome razmišljao. Kad je Vučić tamo sedao 3, 4, 5, 6 sati, koliko sedao je pričao? Sedao je jako dugo. Ste mogli da vidite da pre njega tamo nije došao ni jedan ministar? Kako ne, pisali smo svi o tome. Tamo nije došao, očigledno nije baš bio mnogo prisutan ni predsednik opštine. A zašto? Niko nije došao. Pa da su oni... Bili su opozicioni političari. Oni, tako je. A da su oni bili tamo i pričali sa tim ljudima, pa možda ne bi bilo potrebe da Vučić dolazi. Ili bi došao, pa ne bi sedao 5 ili 6 sati, ne bi sedao sat vremena. Znate, to je posao ljudi koji treba da rešavaju probleme. A ako su ljudi zabrinuti, onda dođite i pričajte sa njima. Pa im dajte argumente zašto ne treba da budu zabrinuti. Dajte garanciju da ne treba budu zabrinuti. Prirodno je da ljudi budu zabrinuti. Da, možda biste vi bili zabrinuti. Da imate tamo kuću, da dođe neko ispriča, sad će svi da vas potruju, pa prirodno da budete zabrinuti. I ako niko ne dođe s druge strane, ne kaže ovo nije tačno, bit će ovako, onda nemate šta bismo o tome pričali. E sad, onda su meni došli Kinezi, u jednu kinesku robnu kuću, i rekli su da sve više ljudi traže za decu igračku pokretne kancelarije. Pitali su me da li hoću da im dam prava da koriste moje ime. Ja sam rekao hoću, ali da prodajete sve u humanitarne svrhe. E, oni su to naravno shvatili da je to dobra reklama za njihovu robnu kuću i tako da se ova igračka prodaje u, ne znam sad da smijem da kažem ime robne kuće, Panda, u humanitarne svrhe. Jeste, prodaje se u humanitarne svrhe, 360 dinara je i niko ne zarađuje na njoj ni dinar. Sve ide u humanitarne svrhe za lečenje dece i omladine, to je naša fondacija Gnezdo, gradska fondacija za lečenje dece i omladine. Ja sam ustupio svoje pravo, oni su radili, oni prodaju oko 200 igračaka dnevno. Ano. Kažu Kinezi da je prodavanje lutke Lepe Brene, da sad ne naljuti Lepe Brena, onda je moja dobra prijateljica. A imaju lutku Lepe Brene. Imaju lutku Lepe Brene, ali da vam kažem, veoma sam srećan jer je to ova igračka je postala brend. I to je brend za rešavanje problema. I to samo govori da sam radio dobre stvari i da je zaista sam bio pravo. Pitat ću vas još na kraju još nešto za igračku. Hteo sam vas pitam, vi i na društvenim mrežama, posebno na Twitteru, koji je jedna, da kažem, svađalačka mreža, vi i vaše stranačke kolege vrlo često znaju onako da odbruse ljudima koji ih kritikuju i tako dalje, ali vi nikad, ja ne mogu da se setim da sam naišao na neki vaš tweet gde vi uđete u nekakvu svađu ili, ne znam, uvredite nekoga ili na bilo koji način. Vi nekako odgovarate to, vrlo često uzmete pa retvitujete neku kritiku na vaš račun ili nešto, ili sami ono da kažem... Pa retvitao sam kada je Newsnet napravio vest da Sićve TV traži nacionalnu frekvenciju. I on se napisao, verujte mi, ispunjam više uslova od mnogih koji su tražili, ali ih je 15 ih tražilo. Ali ja nisam tražio. Izbjegavate, da kažem, sukobe u toj sferi? Izbjegavam sukobe, da vam kažem, ja sam do pre 2-3 godine znao takođe da budem veoma žestok u raspravi sa političkim protivnicima. I znao sam da ih kažem, zato što oni često vređaju. I to je nešto što... U televizijskim emisijama se sukobljaju, ali da kažem na Twitteru... Vi na Twitteru imate različite... Znači, to sam shvatio posmatrajući Twitter. Zašto gube oni koji vređaju? Ja sam prvo mislio da je Twitter čisto politička mreža. Prvo, Twitter uopšte nije politička mreža. Vi tu imate zaista veliki broj ljudi koji se ne bave politikom, koji imaju veliki broj pratilaca, godina postoje. Imate, naravno, botove, one koji su politički botovi koji vas stalno napadaju. Ako vi uđete u ulogu koju vam oni namenjuju, da vas oni vređaju,
meni danas vređaju ti botovi, vi dolazite u situaciju da oni normalni ljudi koji su na Twitteru vas svrstaju u isti koš sa njima. I zato ja trpim te urede, odgovorim na civilizovan način, zato što mene ti botovi koji imaju, koji su napravljeni samo da bi vređali, imaju, koji imaju 10 pratilaca, pisarom kaže, mene oni ne interese. Mene interese, recimo, čovek koji je na Twitteru, koji ima 10.000 pratilaca i koji se bavi proizvodnjom hrane. I koji, čiji svi tweetovi su u vezi sa hranom, znači, koji mene prati. Mene interese on, zato što on treba da primi moju poruku. Ako budem nepristojan, ako vređam, on će reći, pričekaj, on je divlja kao i ovi drugi. Zašto bi ja uopšte razmišljao o njemu? Tako da je Twitter to jedna velika zabluda. Ja sam imao tu zabludu pre nego što sam ušao na Twitter. U februaru sam ušao na Twitter. Ja sam imao tu istu zabludu. Verujte mi, većina nas je mislila da je Twitter čisto politička mreža. Tu ima najmanje politike. Samo što vi imate mogućnost da izaberete šta vas interesuje i onda i zavisno koga pratite, vi stvorite iluziju da se svi bave politikom. Većina ljudi se tamo ne bavi politikom i ljudi bave se svojim životom ili svojim interesovanjima. A mene interesuju oni, a ne interesuju me ovi koji su opredeljeni politički. Jer ja ne mogu da promenim mišljenje nekome koji je politički opredeljen. I ko ne želi da vidi da se gradi metro. Šta da radim? Ako meni neko kaže ne postoji autoput Miloš Veliki, ja ne mogu, ja nisam ja stručnjak da rešavam njegove probleme. Jer mislim, on postoji. I sad, ako neko ne želi da vidi autoput, šta da radi? Ako neko ne kaže, ako ljudi vam kažu, nama ne treba metro, ja ne mogu tu ništa. Ali postoji veliki broj ljudi na Twitteru koji nisu takvi, koji su ljudi koji se bave svojim životom i koji žele da čuju političku poruku i žele nešto da vas pitaju. Tako da, meni se dešavalo dok sam imao javnu funkciju u gradu, sam odgovarao, da mi se, da su mi čak, ne znam, jednom je neko iz Borča pitao, stvarno, tamo je bila jedna, kad je bila klizište jedno, odnelo je deo puta. Ja ne znam kako to nije popravljeno. I čovjek mi je poslao sliku, sutradan smo mi došli popravljeni. I on mi je napisao, ja sam opozicijan aktivista, radio sam protiv vas, ali nikada mi niko nije odgovorio na pitanje, vama svaka čast. Ja mislim da je to dobar potez. Jer zašto bih ja gledao da li je neko iz opozicije, iz vlasti, kad ima nekakav realan problem? Nisam ja na kraju krajeva, ja sam biran bio tu dok sam radio taj posao da radim za sve građanke i građane. Mi metro pravimo za sve i za one koji su iz opozicije i koji glasi za opoziciju i koji glasi za vlast. Ne, najbolje ćemo da gledamo ko može da uđe u metro. To je... Moram da kažem i Beograd na vodi. Ja sam pre neki dan video, recimo, Rodoljub Šabić, koji je jedan od većih kritičara vaše vlasti, daje izjavu za Novu S, koja je takođe veliki kritičar vlasti, u Beogradu na vodi. Ja sam vidio mnogo opozicijne političare. Nekako su se našli u Beogradu na vodi, vidi se. Vidio sam mnogo opozicijne političare koji su tu šetali. To je normalno, pa to nije Beograd vodi. Beograd na vodi je napravljen za sve Beograđanke i Beograđane. Samo što bi bilo pošteno da onda ne napadaju taj projekat ako već dolaze tu, ništa više. Ja zaista samo mislim da je to pošteno. Inače, naravno, imate pravo i da promenite mišljenje. Evo, Đilas je nekoliko puta menjao mišljenje. Prvo bio za Beograd na vodi, pa bio protiv. Znači, možda opet da bude za... Znači, imate ljudi koji menjaju mišljenje. I prirodno je da menjate mišljenje. Mislim, ako vas neko ubedi argumentima, pa to je normalno. Tako da se nadam da će se to... Evo još jedno pitanje. Šta će biti sa originalnom, ne igračkom, nego pravom... u pokretnom kancelariju Gorana Vesića. Ona je bila iznajmljena i sada, pošto vi znate, postoji firma iz Rume koja inače se bavi iznajmljivanjem toga i ona je bila iznajmljena kao iznajmljivanje data Skupštine grada na korišćenje. A sada, tokom leta, one imaju svoje, kako da kažem, porodice koje tu uzimaju. Inače, taj način turizma je sve popularniji. Ja to nisam inače razumeo, pošto ja sam još u glavi svoje bile one kamp kućice. Znači, ona je sad parkirana? Da je parkirana, sad koristi, ko zna gde, možda u Grčkoj, možda u Turskoj, možda u Španiji, nemam pojma gde može da bude. U svakom slučaju, tada mi je predno dve godine došao jedan Austrijanac koji mi je rekao da on traži jedan prazan plac za ovu, kao što je, kamp naselje. Ja počnem da radim, neko čoveče, ko je lud, još da sada letu onim kućicama, mislim, to je prevaziđeno, ja se sećam toga. Ne, on mi kaže, ne, vi nemate predstavu, to je sad ekskluzivno, to ljudi rade koji imaju novca, oni provode u svakom gradu po 2-3 dana, idu u dobre restorane, to je sad... I onda sam shvatio, kada sam video to u Rumi, da oni zaista imaju, ne znam, to desetak, 30, sada ih ne reklamiram puno, i da ljudi to iznajmljuju na 10 dana, 15, 20, napravo, i putuju po Evropi sa tim. I između Beča i Istanbula nemate ni jedno mesto za stajanje, zato što Beograd bi bio idealan za to. Jer oni su dobiju struju, vodu i tu spavaju, ali tu, verujte mi, imate... Ova moja je još bila, koja je meni data, ona je bila najsiromašnija.
imate izgledaju kao luksuzni stanovi, jednostavno, znači kako imate prikolice. I očigledno to se nekim ljudima sviđa, tako da vidjet ćemo, budem li se nastavio da se bavim javnim poslom, ja ću sasvim sigurno imati... Što neće ti biti ministar kulture, a tu vam ne bi ni trebalo ministar kulture, nešto mnogo kancelarija na... Pa pošta kancelarija. Pozorište su nastala na trgovini. A vidite da mi to ide. Vidite da sam jedan od retkih odbornika koji zna da čita, recimo, Magbeta. Je to tako. Mada većina onih tamo koji su bili dostali na zalu smisla je većine. Jedan deo da je to na kladionica Magbeta. Pa možda su zato, znači, vi ste nekako od tog Magbeta je krenula vaša insistiranje na kulturi. Nije, jednostavno, tugo je trajala sednica i onda sam ja volim Šekspira, tako da je... Je li bio neki Macbeth, je li bila neka Lady Macbeth tamo tog dana? Pa, otko znam. Svako možda se prepozna. Lady Macbeth je inače pokretač zla u toj tragediji. Da. I znati sam. I to je inače priča o nerealnoj ambiciji. I o tome da Macbeth na kraju razume gde mu je mesto. A pa onda je bilo dosta. Ali je kasno. Dosta. U politici ima dosta. To je tako. Tako da ćemo vidjeti. Ako budem na javnoj funkciji, sasvim sigurno ću imati način na koji ću komunicirati sa ljudima. Ako ne, onda sam tu da komuniciram preko društvenih mreža. Gospodine Vesiću, hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vama. Poštovani gledalci, bio je ovo Goran Vesić. Do neke naredne emisije, kada će on ponovo biti naš gost, sigurno sa nekom državnom funkcijom, evo ja ću biti slobodan to da kažem, jer to je tako. Do neke naredne emisije, sve najbolje.